Beograđane koji koriste gradski prevoz poslednjih dana zbunio je novi aparat koji se nalazi kod kabine vozača. Čemu on služi, kako se koristi, pokazat će nam Milica Milovanović. Milice, da li su to novi validatori? Dakle, na samom ulasku u autobuse, na prva vrata, sačekaće vas jedan aparat koji podseća na validatore koji su donedavno bili u autobusima, ali to nije validator, to je aparat preko kog možemo kupiti kartu za vožnju autobusom. Znači, više se to ne može raditi i kupovati karta kod vozača, već to možete uraditi na ovom aparatu. Ako nemate mesečnu kartu, ako vam nije zgodno da pošaljete SMS, može i ovako. Ja ću vam sada pokazati kakva je procedura, kako se to radi. Dakle, na displeju su prikazane zone i karte, odaberete koju želite. Evo, ja ću kupiti kartu za zonu A koja košta 50 dinara, dakle 90 minuta. Izaberemo način plaćanja. Piše da sada kratko sačekamo, očitamo svoju platnu karticu i posle nekoliko sekundi na ovom gornjem delu izlazi vaša karta. Ja želim da pokažem i da je ovaj aparat prilagođen i strancima, dakle sve se očitava i na engleskom jeziku, dakle potpuno prilagođen i za turiste. Trenutno ovakvih aparata ima u preko 400 autobusa koji su trenutno na najfrekventnijim linijama, ali će oni biti postavljeni u još 1000 vozila u narednom periodu. Plan, kako smo saznali iz grada Beograda, jeste da se postave u svim autobusima, ali će za to trebati malo vremena. Za sada u 400 autobusa, videli ste kako to funkcioniše onima kojima nije zgodno da karte plaćaju putem SMS-a, da ih kupuju na trafikama ili nemaju mesečnu kartu, mogu to uraditi i ovako. Hvala ti najlepše. Vreme je za pregled štampe. Da vidimo koje su to centralne teme ovog 1. novembra. Na naslovnim stranama Blic, Srbija je najveći partner Evropske unije na Balkanu, važni razgovori von der Leyen i Vučića. Srpski telegraf, Amerikanci otkrili šok preokret, šta Zelenski i njegovi ljudi misle, Ukrajina će kapitulirati. To je centralna tema u Srpskom telegrafu i predsednik Vučić, nama priznanje Kosova nije pitanje. Sa gospodinom Vuletićem i Milivojevićem ću za nekoliko minuta i razgovarati o ovoj temi. Izrael nema primirja dok ima Hamasa. Premijer Izraela Netanjahu odbio poziv 120 država da u pojasu Gaze proglasi humanitarno primirje, navodeći da će njegova zemlja ratovati sve dok potpuno ne uništi militantni palestinski pokret. Lazović je plaćao Kurtijev čovek, to je centralna tema u Alo novinama ovoga jutra. Frankfurtske vesti, pomen uz ustaški pozdrav, povratak u prošlost. Naslovna strana Danasa, predsednica Evropske komisije sa srpskim državnim vrhom razgovarala u Beogradu. Kurir, pohvale iz Evropske unije, ogromno uzajemno poštovanje, Forderlajnova kaže Srbija je jedan od najizglednijih kandidata za Evropsku uniju, tako da ćemo i o toj temi u okviru prelistavanja razgovarati. Kosovo, Metohija i sankcije Rusiji, prepreke na putu ka Evropskoj uniji, kaže politika. Večernje novosti, Vučić posle susreta, pozicija ostaje, nećemo priznati nezavisno Kosovo. Zatim još jedna tema, deca zbog mobilnog ne mogu da nauče reči, a to je u vezi sa onom pričom da deca sve kasnije progovaraju. B92 portal, u planu još jedan aerodrom u Srbiji i za kraj portal Telegrafa. Dok svi strepe od Trećeg svetskog rata, jedna stvar duboko je uzdrmala Zapad
istorija se ponavlja. Eto, to su centralne teme, a mi se bavimo pitanjem Kosova i neuvođenjem sankcija Rusiji, koje su dve najveće prepreke Srbiji na evropskom putu, to je juče rekao predsednik Aleksandar Vučić nakon susreta sa čelnicom Evropske komisije. Može li naša zemlja da preskoči te dve prepone u trci za članstvom u Evropskoj uniji, a da ne naruši sopstvene državne interese, da li će stavovi koji nam stižu iz Brisela dodatno oslabiti podršku srpske javnosti prema evrointegracijama. Štampovog jutra prelistavam sa nekadašnjim diplomatom Zoranom Milivojevićem i sa profesorom Filozofskog fakulteta Vladimirom Vuletićem. Dobro jutro vam želim i dobro mi došli. Dobro jutro i hvala na pozivu. Videli ste da su uglavnom sve naslovne strane u vezi sa susretom predsednika Vučića i von der Leyenove. Da krenemo evo od večernjih novosti. Pozicija ostaje, nećemo priznati nezavisno Kosovo. Srbija je najveći partner Evropske unije na Balkanu. Ursula je to i rekla, od svih zemalja Srbija je najnaprednija na putu ka Evropskoj uniji za region spreman paket od 6 milijardi evra. Kako vama izgleda ovaj susret i poruke koje smo imali priliku da čujemo i da li se one razlikuju od onih poruka onog što smo čuli sa Osmanijevom u odnosu na sve ovo juče? Prvo, tu nema ništa neočekivano. Ovo je već najavljeno, treba podsjetiti još u Tirani na skupu Berlinskog procesa. Dakle, i nije sporno da je interes Evropske unije za ovaj region, posebno u svetlu ovoga što imamo na globalnoj sceni, sad plus na Bliskom istoku. Tako da to nije ništa novo, ali nije ni novo šta se od nas traži. Tako da ni to nije iznenađenje. I mislim, ono što je rečeno u Prištini, da je to rečeno i u Beogradu na određeni način. To su smetnje koje postoje od ranije. To je ona poznata priča da Srbija ima nestandardnu proceduru u pristupanju Evropskoj uniji, da tako kažem, i to traje, moram da kažem, ceo ovaj vek na ovaj ili onaj način. Dakle, od raspada Srbije i Crne Gore, od Haga i uslovljavanja sa Hagom do Kosova i Metohije. I tu se ništa nije promenilo. Prema tome, što se Srbije tiče, Srbija stoji na svojim pozicijama, ne može da se odrekne državnog i nacionalnog interesa, to je sasvim jasno. Kosovo nije, dakle, nešto s čime bi moglo da se trguje na način kako to neko predstavlja ili kako neko tumači, da kroz, ne znam, sredstva, novac, fondove, ubrzanje nekih pristupnih pregovora i tako dalje, to prosto ne može da bude ovaj predmet. Jer radi se o državi Srbiji i to treba ponoviti svakom prilikom. Ne radi se o tome da vi priznate Kosovo sad kao nešto, nego vi se odričete od sopstvene države u tom smislu. Tako da to ne može da bude tema i ukoliko zaista postoji taj interes, to Evropska unija može da potvrdi, ja bih rekao, na dva načina. Jedan način je da Srbiju tretira ravnopravno i sa nekim drugim zemljama i treba podsjetiti, recimo, na Kipar, koji je članica Evropske unije, takođe sa nekim nerešenim pitanjem koje može u hodu da se rešava. Ne smeta Evropskoj uniji, kao što vidimo. Kipar ničim nije doveo u pitanje Evropsku uniju i njeno funkcionisanje. Ima i drugih otvorenih pitanja. Sad se razgovara o Ukrajini, o Moldaviji, koje takođe imaju nekakva pitanja. Vidimo da geopolitika, kad ima prevagu, onda se tolerišu stvari koje nisu standardne. Prema tome, ukoliko zaista ima interes za ovaj region, tu je gospođa von der Leyen u pravu, bez Srbije ovaj region se ne može zamisliti. I ne zavisi samo pitanje Kosova i Metohije od Srbije, zavisi ceo region, moram da kažem, bezbednost i stabilnost. Tako da mogu da primene dakle, standarde koji već negde postoje ili da idu na formulu za koju se mi zalažemo i koja nije sporna, da političkim dijalogom dođemo do kompromisnog rešenja. To je prva stvar. I druga stvar, samo ovo moram da napomenem, mora Evropska unija da bude statusno neutralna. Dakle, mora, ako želi da posreduje ovim pregovorima i ako računa na uspeh, mora da se vrati na statusnu neutralnost i mora da ima u vidu da samo političko rešenje na bazi kompromisa daje rezultat.
Predsednik je sam rekao, uradit ćemo sve što možemo, a ono što nije direktno u suprotnosti sa našim interesima. I takođe, pitanje Kosova i sankcije Rusiji, to su dve najveće prepreke za našu zemlju na tom putu, je li tako? Dobro, ali ono što mislim da je važno i možda najvažnije kada je reč o ovom jučerašnjem sastanku, to je da je došlo do, nema sumnje, obostranog razumevanja i da su se našli i spojili, da tako kažemo, interesi jedne i druge strane. Evo ja gledam sad ove fotografije i vidite ova nasmejana lica i predsjednika Vučića i von der Leyen, koje takođe svedoče možda i više od reči kako je taj sastanak izgledao. I ono što se meni čini, gde je to razumevanje? Mislim da je razumevanje postignuto na ovome nivou. Ono što Evropsku uniju zanima, to je dakle stabilnost u ovom regionu, to je poverenje ili osjećaj da ništa u ovim turbulentnim vremenima svetskim u ovome delu sveta ne može da ih iznenadi. I ja mislim da im je to na izvestan način predsjednik Srbije garantovao. Sa druge strane, ono gde smo mi dobili neku vrstu razumevanja, to je da, iako su ove prepreke i dalje ključne, vidimo da ne postoje oni pritisci i niko nije rekao ako ne uradite ovo ili ono, bit će vam uvedene sankcije. I to je jedna velika promjena i u odnosu na ono što smo ranije imali kao naznaku, a nešto što je pretilo, recimo tokom proteklih mjesec dana, pretilo je da Srbiju dovede u jednu jako lošu poziciju, poziciju u kojoj bismo mi ponovo bili viđeni kao problem gdje bi se nama bavili, a sada smo zapravo dobili jednu potpuno novu situaciju. Dakle, iako ovo jesu prepreke na evropskom putu i nema sumnje, ali znate, taj evropski put na kraju krajeva, čak i kada govorimo o onome što je negdje naznačeno kao datum kada bi ove zemlje mogle da uđe u Evropsku uniju, to je 37 godina. Do tada ima, ali dakle, u svakom slučaju, ono što jeste činjenica, to je dakle da će se nama u tom smislu i pod znacima navoda priznati i prihvatiti da ono što su naši legitimni interesi, na to nas sada neće niko pritiskati. A sa druge strane, očigledno dakle, da je Evropska unija sigurna da Srbija ni na koji način nije nikakva produžena ruka bilo čija na Balkanu i da može da računa sa tim da je Evropska unija u tom smislu čvrsta i stabilna. I ono što smo imali prilike još juče da čujemo i da vidimo, dobro, jako je naravno predizborna kampanja na Pragu, ali mogli bismo reći da je počela. Ja mislim da ono što je von der Leyenova juče rekla, kada je reč o medijskim zakonima i kada je reč o medijskoj situaciji, da je to jedan, ako bih rekao, snažan vetar u leđa aktuelnim vlastima. Ja sam gledao juče jako mnogo zapravo sad nakon ove skupštinske rasprave. Dakle, to je bila, rekao bih, jedna od tema potencijalnih gde bi se tokom ove izborne kampanje napadala. Ali juče je von der Leyen rekla da ona u potpunosti dakle, podržava i da čestita zapravo Srbiji. Govorila je o tome koliko je zapravo Srbija najnaprednija ili napredna na tom evropskom putu, tako da je i to, da kažemo, deo jednog paketa koji je, mislim, izazvao ova zadovoljna lica. U skladu s tim, volio bih još nešto da pročitam iz Večernjih novosti. Evropska unija, prvi ekonomski partner naše zemlje, otuda dolazi 610 najvećih ulagača, završava se gasovod ka Bugarskoj. I to su one teme koje također stavljamo u prvi plan, pored svega onoga što se dešava u poslednje dve godine i korona, i ekonomska kriza, i sad na globalnom nivou Izrael, Palestina, u prvi plan i treba staviti neke dobre vesti koje se tiču nas. Sigurno, pa to pokazuje da postoji jedna objektivna međuzavisnost interesa. Dakle, nije to slučajno. To je ulaganje u ovaj region preko Srbije, upravo u bezbednost i stabilnost. Ono što je prvorazredni interes, pogotovo danas. Prema tome, meni je to prirodno. I ovo o čemu gospodin Vuletić priča, i to je prirodno imajući u vidu kakav je njihov interes. Prema tome, njima je važno da mi ostanemo na evropskom putu.
I njima je važno da ta međuzavisnost proizvodi ta dejstva. Dakle, drži nas čvrsto tu, a to je garancija bezbednosti i stabilnosti, ako hoće, nema druge. I dobro je, mislim, dobro je, tu se treba podsjetiti i na Amerikance. I oni su ovde nastupili u prethodnoj administraciji sa tom ekonomskom formulom. I, nažalost, nisu neke stvari realizovane i nije se čvrsto bilo na toj formuli, ali se pokazuje da je najbolje političko ulaganje preko ekonomije. I najbolja garancija, ako hoćete, za neku političku stabilnost je upravo ulaganje preko ekonomije. I to je ono što daje kvalitet. Ako hoćete, i ovoj poseti juče bilo je na određeni način u prvom planu. Ali hteo bih još nešto da kažem. Pokazuje se da je Srbija, mislim da je to za Evropsku uniju bilo važno, pokazuje se da Srbija ne odustaje od strateškog cilja. I da ona to potvrđuje, ako hoćete, i time šta je učinjeno konkretno u funkciji tog realizacije tog cilja. Tako da kad ne bi bilo ovih barijera, da tako kažem, ja mislim da bi taj proces pristupnih pregovora bio negde otprilike najmanje na nivou Crne Gore, sa otvorenim poglavljima i negde u poziciji da već može da se razgovara o pristupanju. E sad, treba reći, ne zavisi sve ni od nas. Čak i uz ove barijere koje se pominju. Ima problema i u Evropskoj uniji. I kad bi Evropska unija sad u narednom mandatu, ova ekipa koja dolazi, zaista politiku proširenja stavila u agendu, dakle, kao aktivnu politiku u petogodišnjem mandatu, za razliku od ove dve garniture i ovu koja sad odlazi, onu prethodnu, ja mislim da bi ta dinamika dobila značajnije na rezultatu i da bi proces evrointegracije, ono zašto je i Evropska unija zainteresovan, ali i mi sa njom, dobio jednu određenu dinamiku, lakše bi se ove stvari prevazilazile. I lakše bi se razumevala pozicija, recimo, Srbije, kad je reč o njenom državnom i nacionalnom interesu. Ali pozicija Srbije je teška i predsednik je preksinoć kod Marića u intervju pričao o tim pritiscima dugogodišnjim i kaže odolevanje pritisaka koje postoji već duže vreme je u rangu Nobelove nagrade. Pa znamo li vam raste i kvalitet kao partnera? Više vas cene ako imate stav. To ja moram da kažem. Pa i u životu. Ja vas prekidam, izvinjavam se. Samo razgovaramo slobodno. Ali naprosto, i to je istorijski potvrđeno, ne u ovom našem slučaju, nego u svim slučajima u istoriji. Ako ste kredibilan partner, ako se držite svoje reči, ali ako ste dosledni oko nekog vašeg stava, koji je nesporan, to se ceni i zbog toga oni sa nama i ovako sada razgovaraju. Zato što i njihov interes dolazi do izražaja. A znaju da mogu da razgovaraju samo na tim osnovama gde nema promene stava i gde su principi jasni. Koliko je onda opasno u ovom svetskom trenutku stati na jednu ili na drugu stranu, opredeljivati se ili oni koji ne žele da se opredele, žele da budu neutralni, pod nekim pritiscima moraju da zauzmu jednu stranu. Znate o čemu govorim? Pa dobro, naravno, ali mislim kada govorimo o tim opredeljivanjima, znate, nekada vi jednostavno ste opredeljeni samim svojim geografskim položajem. Ne možete vi sada da, ne znam ja šta, pokušavate da igrate nekakav nosač aviona nečiji, jel, na nekoj ovoj teritoriji. Ali nije to poenta. Ono što jeste najvažnije, to je da iako vi, odnosno Srbija, ne može da bude ili ne sme da bude bilo čija ispostava u ovom delu Evrope gde je naravno, gde smo okruženi i zemljama NATO pakta i zemljama članicama Evropske unije. Sa druge strane, ove unutrašnje stvari, znate, kao što je pitanje vezano za Kosovo i Metohiju, mora da postoji to razumevanje od strane Evropske unije. I to je juče između ostalog pokazano. Rekao bih da je, bar kada je reč o ovoj evropskoj administraciji, sada prevladao taj stav da se sa Srbijom ne ulazi u konfrontaciju i da se ne pokušava, bilo pritiskom,
bilo, ne znam ja, sankcijama ili čime god, a bilo je takvih ideja. Dakle, setimo se samo kako je to visilo kao neka vrsta mača nad glavom Srbije, da se, imate mnogo političara i u Sjedinjenim Američkim Državama, ne ovih zvaničnika, ali oni koji imaju uticaj i u Evropskoj uniji su smatrali da je to jedini način da se Srbija, što se kaže, batinom natera da prihvati, da se oslabi do mere, da jednostavno ne bude nikakav više akter, ni u regionu čak. I to je nešto što smo imali kao situaciju. Sada tu situaciju vidimo, nemamo, što ne znači da je ta opasnost zauvek prošla, ali sada jeste otklonjena. U Evropskoj uniji, rekao bih, preovladao je ovaj stav, ali i u Sjedinjenim Američkim Državama, to su povezane stvari. Ali opasnost da se sve ovo što se dešava na Bliskom istoku prelije na Evropu, ta opasnost postoji. Videli smo da su se oglašavali i vlasti Nemačke, Španije i tako dalje. Bliski istok zaista nastavlja da gori. Da li ima kraja krvoproliću? Čuli smo Netanjahua koji kaže i u Bibliji piše da postoji vreme rata, vreme mira, ovo je vreme rata. On je odbio i poziv 120 država da u pojasu Gaze proglasi humanitarno primirje. Čak i prekid vatre. Da, da. Pa Bliski istok, ja mislim da je problem zbog toga što on ima kapacitet da preraste u globalni sukob. I mi sad vidimo da deluje ovaj multipolarizam, to treba reći, i vidimo da su sve oni globalni faktori tamo uključeni. Ovo kažem zbog toga što na neki način se potvrđuje važnost i značaj i validnost, ako hoćete, i našeg spoljnopolitičkog položaja, ovo što ste pomenuli, ta neutralnost. Mi smo se i u ovom slučaju postavili neutralno. Mi smo osudili terorizam 7. oktobra. Ali isto tako nemamo razumevanja ni za ovo što se događa. Znate, za ovi 3.500 mrtve dece ili što ja znam, način kako se odgovara na onaj terorizam. Prema tome, u tom pogledu mislim da je važno. I sad se vidi baš oko Bliskog istoka, zbog ovoga što se događa u Evropi. Vidimo da vri Evropa. Vidimo, moram da kažem, koliko je neophodno da Evropska unija bude aktivnija. Meni je žao što nije aktivna. Na Bliskom istoku se slabo osjeća. A to je susedstvo. I Evropska unija i politički, i ekonomski, bezbednostno zavisi od toga šta se tamo događa, pa i mi zajedno. Tu smo svi. I zato je važno što Srbija sad ima komunikaciju sa svim najvažnijim faktorima na svetu. I što ta neutralna pozicija je bolja garancija nego direktno opredelenje. Evo, neki su se opekli pa već menjaju stavove u hodu. Zato što su u prvom trenutku reagovali ili za jednu ili za drugu stranu. Ishitreno, evo. To su takve tendencije i takve opasnosti i rizici po bezbednost, ako hoćete po stabilnost, da čovjek mora da vodi računa. I na ovom primjeru, kad je reč o Bliskom istoku, kao što je bio slučaj sa Ukrajinom, Srbija se držala te svoje spoljnopolitičke doktrine, vojna neutralnost, politička nezavisnost i drugi element, poštovanje međunarodnog prava. I mi smo to poštovali u slučaju Ukrajine, evo poštujemo sad i u slučaju Bliskog istoka. I također stojimo na tim pozicijama i ja mislim da se sad potvrđuje validnost takvog spoljnopolitičkog stava na najbolji mogući način. Pa ima samo jedna stvar kada je reč o Bliskom istoku i kada je reč o mogućnosti da se taj sukob proširi. Ono što je za sada važno, meni se čini da je ključna stvar da li će se i na koji način Iran uključiti u čitavu priču. I mislim da u Iranu također prevladava jedno razumevanje da ukoliko bi se Iran uključio, to bi uticalo da taj sukob postane ne globalni, ali regionalni, ali bi, znate, kao što je Rusija sada vezana, Rusiji su ruke vezane u Ukrajini i, kako bih rekao, Evropska unija pre svega finansirajući za sada, ali čuli smo šta, o čemu je pričao i ministar, nemački ministar odbrane, jel? Dakle, Evropska unija je zadužena za Rusiju, po znacima navoda, da tako kažem, na nekoj globalnoj mapi, a Iran bi tada bio sa Izraelom. A onda bi ostao prostor za Sjedinjene Američke Države, Japan, Australiju, da
vide šta će i kako sa Kinom. Tako da se meni čini da u tom smislu, dakle, taj globalni sukob se ne dešava kao nekakva eksplozija, nego ima jednu svoju strategiju. A opet, sve u kontekstu nečega što jesu pomeranja, vidite, da nema ovih sukoba i da stvari su, što bi se reklo, mirnodopske u potpunosti, mi bismo već imali situaciju da bi Kina preuzela centralnu ulogu u svetskom sistemu. To je nešto što je jako teško. Znate, i ako posmatrate istorijski, kad god je dolazilo do promjena u odnosima, ekonomskim odnosima moći, imali ste neki veliki sukob. I ne znam zašto bi sad bilo drugačije. To što postoji nuklearno oružje, mene je porazilo nedavno kada sam gledao jedan dokumentarac i način na koji se, recimo, razmišlja u Sjedinjenim Američkim Državama o tome da li upotrebiti ili ne atomsku bombu. Pa bilo je takvih razmišljanja, to samo u stvari isto bomba, samo mnogo jača, drugim rečima. Nije se tada razmišljao, pa znate, ne znam i danas da li bi mnogi bili se libili da jednostavno upotrebi to. Ali slike koje stižu i video snimci se Bliskog istoka su zastrašujući. Bojim se da će Izrael ići do kraja. Pa evo i kažete, da zemlja će ratovati sve dok potpuno ne uništi militantni palestinski pokret. Zato što je on 7. oktobra ozbiljno načet i u psihološkom smislu, i u nacionalnom smislu. I mislim da će ići do kraja iz prostog razloga zbog, kako kažu, državnog opstanka u buduće, jer on ostaje u istom okruženju koje, ja moram da kažem, rizično i to traje decenijama. Ne vidim ja sad elemenat za neku diplomatiju. Ima nje negde, ali ne vidim još elemente koji bi mogli da nam sugeriraju da će vrlo brzo doći do nekog prekida vatre i ovo. Ali ovo sve skupa tamo nije dobro. Bez obzira, ja se slažem sa gospodinom Vuletićem, ali ako bi Iran ušao, nisam siguran da može tako efikasno da se lokalizuje. Prerasta u ozbiljnu priču. Ozbiljna priča. Da, pa upravo kao i ova ukrajinska. Imaju dve stvari koje su najveća opasnost i najveći rizik. Prvo, da li će u ekstremnom islamu, dakle, koji nije lociran samo na Hamas i na Hezbolah, doći do nekog konsenzusa da je sad trenutak da se obračunaju sa Izraelom. To je krajnje opasno. Opasno je od Indonezije do ne znam dokle. I druga stvar, da li će doći do jedne unifikacije celog islama sada na ovom pitanju protiv Izraela. To može da dovede u jednu globalnu konfrontaciju. Hvala vam najlepše što ste bili gosti jutra. Hvala i vama.